Evo danas smo otvorili pokriveni bazen u Knjaževcu, prednosti je obazena su te, sada smo na kopu rekovitu banjci povodili iz opcije Kukovića. Posle 30 godina kao gradska opština stvorili smo snage da zatvorimo ovaj bazen, tako da će Knjaževčani i svi ostali moći da uživaju u rekovitoj banjskoj vodi i u toku zimskih meseci. Na ovaj način upotpunili smo turističku ponudu, tako da će u narednom periodu oni koji posete Knjaževac prepodne moći da skiju na Staroj planini, a da posle podne i uveče uživaju u toplu banjskoj vodi na ovom pravilnom olimpijskom bazenu.